Teško je u 5 minuta reći sve ono što treba se kaže po ovoj temi, ali ću pokušati da kažem najvažnije stvari. Naravno, uvek je pitanje zašto hitan postupak. Zašto uvek imamo tu temu da 1600 stranica teksta, evo da vide gledaoci, dobijemo saziv pre 48 sati i od poslanika se očekuje da sa pažnjom pročitaju sve ovo, zauzmu svoje političke stavove, kritike, savete. Realno, to nije vi koji ste pisali ovo, ne biste mogli da pročitate za tako kratko vreme. Pitanje je zašto je ukinut Fond za zaštitu životne sredine 2012. godine? Pošto ja ovde vidim da je razlog za donošenje ovih izmena i dopuna zakona o zaštiti životne sredine, piše ukidanje fonda uslovilo je potrebu za pronalaženjem rešenja za stabilno finansiranje zaštite životne sredine. Ukidanje fonda u septembru 2012. A što ste ga ukidali? Ako je to sad razlog da se formira zeleni fond. Šta je sad? Ono je bio plavo-žuti, a ovo je sad zeleni. Je to samo pitanje boja ili ima neki suštinski karakter? Pitanje je i gde je novac, taj zeleni novac? U izveštaju koji sam jedva stigao da pročitam jedan deo, piše da je u zadnjih 5-6 godina skupljeno 25 milijardi dinara zelenog novca. Gde su te pare? Od ministarke smo čuli gde je potrošeno 415-16 miliona u zadnje 2-3 godine. Gde je 24 milijarde? Da li su te pare koje su ušle u budžet kao sive, pa se ne zna gde su, i onda su otišle za Air Srbiju, Beograd na vodi ili ne znam šta već, ili su te pare uložene u ono što je njihova namena, a to je kad zagađivač plaća da to što on zagađuje bude sanirano ili sprečeno. Tu nemamo. Da li imamo u ovom zakonu, kao u nijednom koje smo dobili u poslednje 3-4 godine, nemamo analizu primene prethodnih propisa. Šta je u prethodnim propisima koji se sada menjaju bilo dobro, šta je bilo loše, zašto se menja zakon? Ovde imamo objašnjenje da zakon mora se menja između ostalog zbog toga što je ova ista vlast u septembru 2012. godine ukinula fond za zaštitu životne sredine, da bi sada, 3,5 godine kasnije, osnovala novi fond, koji je zelen. To je potpuno nerazumno ponašanje. Ko se u vašem ministarstvu bavi zaštitom životne sredine? U sazivu smo dobili da samo ministarka sama zastupa ove zakone, predloge zakona, ne pominje se niko od poštovane dama, poštovanih i gospode koji ovde sede. Očigledno je da se ministarka ne bavi time i tu nema potrebe da se to shvati negativno. Naravno da vaša specijalnost je poljoprivreda i jasno je da je ovo neka druga tema. Ali je falilo da u nekoj javnoj raspravi ili bar u upoznavanju poslanika, ne na jednoj sednici odbora, nego u nekoliko javnih slušanja ili tako nekog procesa, mi dođemo do širih saznanja o ovome. To ako je održana javna rasprava, a da poslanici Skupštine Srbije to ne znaju, onda nije održana. Onda nije održana. To u pola noći, kad se ne zna, negde kad... Znači, nema nikakve potrebe da ovako važna tema bude na plećima samo jedne partije ili najšire gledano jedne koalicije. Bićemo protiv ovih predloga zakona sa rizikom da možda tu ima dobrih rešenja. Kažu znalci da je to najvećim delom prepisane su direktive Evropske unije. I sve to razumljivo. Ali ne možemo da damo svoje poverenje za materijal koji je ovoliko obima bez dovoljno vremena da se uđe u suštinu. Opravdanje da je to važno zbog otvaranja poglavlja apsolutno ne stoji. Ne otvaramo mi sutra poglavlje za zaštitu životne sredine, nego za Kosovo. A u ovu skupštinu nije ušao ni jedan materijal vezan za Kosovo. U poslednje 4 godine. A to su prvi pregovori. Prema tome, u sve poštovanje napora ljudi koji su, siguran sam, sa najboljom namerom ušli u kreiranje ovih predloga zakona, mislim da ostaje previše nejasnoća i nedorađenih stvari i zbog toga ćemo glasati protiv, a volio bih da čujem odgovore od ministarke na ova pitanja.